Krećemo, a? Čekaj, čekaj, nisam spreman, čekaj, nisam dovoljno brz. To je to. Zdravo vojsko, dobrodošli u još jedan video. Mladog gejmera danas muče samo dve stvari. Prva je, da će u ponedeljak na akciji biti Pepsi u prodavnici. A druga, da li se isplati u ovom trenutku kupiti operaciju Riptide? Mi smo tu danas, zbog operacije Riptide. Klasika, intro nemamo, ali imamo haubicu, puštaj. I evo nas malo u CSGO, došli smo tu malo da se igramo, pogledajte moj snajper, dobar je, dobar, šalim se, tu smo zbog Riptide operacije. Svi koji prate CSGO i da, to, na tu temu, znaju da je operacija došla do kraja i sad se pitaju, čikamone, čikamone, da li mi se isplati da kupim operaciju, jer nisam kupio operaciju do sada. Da, odgovor je da, isplati se. Zašto? Izbaci to sad ovako, ajde. Kolega, ovo ćete morati u montaži, razumijem. Operacija trenutno košta 12,75. Naučen ranijim iskustvom, jel, imam bukvalno od prve do posljednje operacije, sve sam kupio, jel. Hvala Bogu, 20 godina gubim vreme vojih, jel, nećemo sad o tome. Danas je ponedeljak kad se snima video, sa redu bi trebao da bude restart. Tad se završava zvani 16. nedelja operacije, tad da vidimo da li će operacija da bude 50% off. Prošle neke operacije su bile 50% off, što znači 12,75, ajmo, podeljeno s 2, mastermind, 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 mastermind. 6.37,5. Nemoj da rimujete na to ipo. Ajmo mi dalje. Ako imate drugi profil ili na svom profilu niste kupili, sačekajte ovu izuzetno dobru priliku. Opet naglašavam, ne mora to da se desi, ali evo vam primjer. Stockholm turnir, koji je završen, pitaj Boga kad, prošle godine januara možda. I dalje, on sale, evo ga, on sale. Možda kupite kutije, možda kupite ovo, možda kupite šta hoćete, možda tokene kupite, uzmete ove suvenir kutije. Nevera. Šta kupiti? Drugo pitanje, prvo pitanje je bilo da li si isplati da kupiš operaciju Riptide, drugo pitanje je šta kupiti sa zvezdicama. Pošto je prošlo dosta vreme od prošlog teora, ja si dalje držim moje čuvene taktike koje primenjujem godinama unazad. Evo vidite, imam tu malo kutica, malo se to zamezilo kutica, njima 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uvijek spiram se, ja ne znam što čuvam, ali nema veze. Pošto stoji jedna zvezdica možda se uzme, evo za jednu zvezdicu sam uzeo stiker ove lomljene naoče. Da su cele pa da ih prodamo ko moje, original. Ali pošto su lomljene, neka ih tu možda neka kupi, da ćemo ih na giveaway u krajnjem. Koliko možda se kupi kutija? 50. Ja ću na drugom profilu isto da kupim operaciju, ako bude na akciju, premio sam nekih 15 evrića, 14,5, opet ne rimujte. Na drugom profilu ima da kupim operaciju i razmišljam se da malo otvaram i rage, jer dosta ljudi koji me prate na streamu zraše se od dobijanja. Duše, ja i drugar Miki smo se malo kockali pa smo kupili jedno 40 zvezdica, dobili smo ništa, najvredniji skin je 5.90 koji smo dobili, 42 centa, ali, naprimjer, Sekatina je dobila MP5 Oasis, ona kad je dobila bio 160 eura, sad je 200, to će još da skače, hvala Bogu, limit edition, ali evi ga, to što kažem, mora da bude tu u seriji. Ako se odlučite da otvarate Mirage kolekciju, mora da dobijete neki ljubiča skin, za 100 zvezdica otprilike ljubiča skin je da vam treba da bi bilo ono, na nulu, u plus, to je su plus, nije nula, evo su sve skinuli po 30 plus eura. Još jedna stvar, tips and trick, ako ipak otvarate Mirage kolekt, nemojte da prodajete skinove ili trade upujete, ako hoćete da sticate. To, zato kad se završi kolekcija, ti skinovi više neće biti na dropu i ostalim zebancijama, nego će ljudi da ih kupuju s marketa i da ih trade upuju. Samim tim, trade up jednako reciklaža, reciklaža jednako cena ide na gore. Primer, beli skinovi sad koštaju 5 centi, kroz godinu dana košta će možda 50 centi. Sve zavisi koliko ljudi trade upuju i koliko ljudi hoće da osvoje hidricu, da osvoje malu hidricu. Ali, ja sam počeo da skupljam ove svetloplave skinove, ili Ancom, ko se god zove. Oni su sad nekih 40 centi, field tested, 35 do 40. Kroz godinu dana planiram, mislim ja mogu da planiram, sad zavisi da će ljudi da kupuju, neće, da budu 70 centi. Tako da, ako otvorite Mirage kolekciju, ne dobijete ništa vredno, sačuvajte ove manje vredne skinove, porast će cenu, limit edition.
Klasik. Čikamone, čikamone, a ti lažeš. Nije, ja ne lažem. Ja sam dobar dečko. Evo, imam tu. Evo, piše. Mirejč kolekcija 2021. Evo. Gde još? Evo, piše. Evo, to sam. Mirejč kolekcija 2021. Evo, Mirejč kolekcija 2021. Evo, Inferno kolekcija 2018. I evo nas, došli smo na sticalicu. Sada vidite, 8.50. Ja sam u 107, budite sticalica kao ja, ustanite u 7 i krenite da sticate od ranog jutra. Ovo je jako loše. Kolega, ovo ćete morati u montaži. Pošto niste sigurni kako da sticate, nisam ni ja siguran kako vi da sticate, ali ja mogu da vam kažem kako ja sticam. I to radi godinama. To, bratiću moje, radi godinama. Evo, zato gledajte ovaj klip, da malo vidite moje neko znanje i upotrebite moje znanje da bi vi sticali više. Evo, to je tablica sticalica od prošlog videa i tu smo razmatrali da li treba da se kupe kutije, da li treba da se kupe Rambo Ramboline i ovaj fake Rambo, Mirage kolekcija nikad i ovaj buđavi Glock ili M-ka. Glock to ne isplati se, oboje u crveno, to se ne isplati nikad. To se isplati da se kupi, ali ne zvezdicama, da se kupi parama, pošto neka smešna cena, field tested možda nije ni 9 evra više, ali nema već. Dosta ljudi, ponavljam opet, dosta ljudi je otvaralo Mirage kolekciju, svi su dobili nešto. Rambo Rambolina, od prošlog videa do sad je prošlo možda 2-3 meseca, 2-3, ne znam. Dosta je pala cena, logično. Ljudi kupuju operaciju, prelaze misije, skupljuju sticaju zvezdice malo i otvaraju, bre ljudi, otvaraju. Ali pošto smo došli do kraja, nema više. To što ste sad uzeli, uzeli ste, posle možete samo da uzmete na market. Što znači, proizvodnja staje, a proizvod ostaje. Pa vi zaključite sami šta to znači. Evo, ja si dalje držim, ono što kažem, kutica, ali za drugi profil vidjet ću, još nisam odlučio. Evo, ovo je Battle Pass operacija. Ako bude 50% off, znači to je, ako bude 50% off, 6.37 i po, 6.37, neka bude 6.37. Kutija trenutno košta, ajmo da imamo 52 centa, da, evo, kutija 52 centa, mnogo bitan faktor koliko ih ima na marketu, ima ih 105.000. I nekih ima 105.000 po inventorima, dosta se dobro drži, dobar resistance na 50 centi, išlo je i niže, moglo je niže i da se pazari, sad očekujemo od sredu eksploziju. Ne mora da znači, ali obično tako bude, tako da, da, možete tu stice, ali za mene je to premalo, pa tako da neću da ih prodajem, svakako i da skoče na 70. Uvijek odlučite ekonomski savjet. Nikad nemoj nešto da čuvate za uvek, jer možda vas drugar, banuje u CSGO i da izgubite 4000 evra, kao neki. Ali, uvijek imajte neku tak, sad sam kupio, sad prodajem. Evo, primjer, kutija je 52 centa, kažeš sebi, ja želim puta 2, šta je to? To je znači, kutija treba da skoči na euro 0.4, ti tu kutiju prodaš. Ili, kažeš, kad bude kutija euro 0.4, ja imam 50 komada, prodat ću 25. Kad bude kutija 2.08, prodat ću ostalih 25 komada. Uvek morate da imate neku taktiku za kupovinu i za prodaju, ako hoćete da budete sticalica kija. Ako želite privatne časove, pozovite na broj. Či akcija 50% operacija, kaže, kutija vredi 52 centa, što 50 kutija iznose 26 evra, minus 15% kad prodate na market, što iznosi 15,73 evra čiste zarade. Otplatili ste operaciju, još ste sticali 15 evra, pa imali to negde. Uložiš 6, zaradiš 15, a igrao si igricu koju voliš. Ajde, ako kaže neko da ima negde, slobodno napišite dolje u komentarne, moli da ima negde. Ima normalno, ali nećemo sad o tome, možda u nekom drugom videu. I za kraj ono, kako youtuberi kažu, sub, share, like, follow, piramidica za sve koji su gledali klip do kraja, znači to su pravi šuksna ratnici. Udarite like ako želite još ovakvog kontenta, mislim da nije loš, nešto se nauči ako već delimo te iste tematike, igre i način života, a način života je sve možda stane, ali sticanje nikad. To bi bilo to za ovaj video. Normalno, zaprate me na Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, Messenger, WhatsApp, Viber. Ima li još nešto? Nema. Ima. View onaj ruski i ostalo. Dođite na stream, ako niste još follow udarili na stream, učinite to odmah. Dole će vam bude link, znači nemoj da sedam na autobus i da vas teram lično. Ne bi valjalo.
valjalo. Udarite, delimo giveaway-će svakog dana, dobri skinčići, ako ne sticate od operaciju, možda sticate na stream. Normalno, i planiram, da, novosti. Planiram malo da se angažujem oko Instagrama, ja sam malo tu. Što se kaže like, kaže šta je to like? To je, kaže, kad neko je tup, kad ne zna. Inače, to ima dva značenja u našem svetu. Ali, hoćemo li reći da mnogo sečem ovo, mnogo sam se raskinjao od rano jutro. Aj to, uzdravlja, ne mogu više da ve gledam, ajde. Ćao, vidimo se nekad kad snimim sljedeći klip. 100 like ako mu darite, neću ni snijem više za YouTube. Uzeo sam pare, bežim. Ćao.